Kids u leteo, kids. Još 8 minuta. Ako uvaljaju go, imaće 13 komada. Ma da li je moguće? A šta to znači, sinko? A? Šta će onda da bude? Onda će bakice da ga lupi infart. Gol! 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 Ne, stativa. Ja, Bože, ti majku. Još 6 minuta. Kaže, nikad briga, nikad stres, pijte samo Crush Express. Dve tripci, jedni na svom terenu igraju, ne mogu da umuvaju jedan jedini gol. Još jedna stativa. Sinko, koliko je to para? Prošle nedelje jedan dobio 650 miliona ova. A? 650 miliona! Penal! Za koga penal? Ma da odem u taj Groningen da im jebem kevo od uprave do golema na svima, jebeš mi mate! Evo! Evo! Se nosiš u pičku materinu i ti, i pičke, i obrazovanje, i mrš u pizdu materinu! Dajte gubi se nemojme ne rešiš ovde više! Prijatelji futbola, uzmite ovo, treba će vam čas. Svima se vidi kartoni! Podrčeš bre, idiote jedan! Oni ne mogu polovinu da pređu bre, pola sasa bre, nisu normalni. Pa šta se branite pičke jedne bre? U napad bre, mamu vam jebem, u napad! E, moj sudija! Jebote Manchester.